Evo, Nebojša, mi smo se čuli, što se kaže, ne povodom nekog lepog događaja, nažalost tragičnog, ja sam hteo da vas pitam da prosto krenemo od početka, šta se tu desilo, pošto vidite da je ta sad glavna tema u medijima, što se kaže, šta se tu desilo, kad ste vi dobili informacije, da krenemo negde od nekog početka, pa što se kaže, koliko uspete da nam kažete slobodno, koliko god da može. 10. ujutru sam dobio informacije. 10. ujutru sam dobio informacije. Šta su oni vama rekli? Ja upućen, ona je otišla prvo, kad je ona krenula zapravo, ona je s drugaricama krenula klasično na odmor, jel tako? 7. je baš. 7. i trebalo da se vrati 11. Kad vama javljaju, ko vama javlja zapravo šta se desilo? Javljaju im ujutru. Ko? Ujutru mi javljaju. Ne znam se, šta je se desilo. 9 sati. Vi imate informacija zapravo šta? Preko tog poziva? Samo što sam vam poslao policijski izvještaj tako. A čekajte, šta vi verujete da je sad zapravo prava priča? Šta vi mislite zapravo da se desi? Oni vama javljaju zapravo da je to bio nesrećan slučaj, da je devojka pala sa 24. sprata, je li to tačno? Tako sam čuo, ali u izvještaju ne piše to, piše da je sisine pala. A kako je moguće da oni imaju toliko malo informacija, jer to je opet, mislim, evo ja sad gledam i neki ljudi sumnjaju uopšte da je došlo do pada. Neki ljudi misle da je to totalno neki drugi, da se desilo nešto levo. Šta vi je što se kaže ovako, lično mi? Sad kako da prosto tu dobijemo više nekih informacija. Šta su oni rekli sad, šta će sa telom biti? Šta? Pa, tijelo treba da stigne večeras u Beograd. I kakva je dalje procedura? Šta vi mislite? Kako se sahrana? Sutra sahrana tamo u selu, u velom selu. A pre odlaska na put, Andrijana, kakva je bila? Možete da nam kažete neke planovi? Znamo da je trebalo neke dve pesme da snimi. Sali tam dogovarali, to je trebalo da iziđe. Oko Srpske Negodne, tako nešto. A što kažu, ko je još bio od, je li bio neko od rodbina ovde već? Vi ste noćas bili budni tu celu noć, kažete da... Bilja ljudi kroz kuću hotel. Kako je ona bila kao... Mislim, šta više da vas pitam, mislim... Na Facebooku, na Sessna, to je tako. Evo i komšije, mi smo pričali malo pre nego što smo došli s komšijama, mislim da ljudi samo imaju reči hvale za njih. Da. Nema ko me nije pomogao nešto tako. Drugarice ove, one su i švedske, šta se tu dešavalo, šta kažu one, jel ste vi možda se čuli? Ma jesmo, jesmo, ma niste, one su spavale kad su ustale, razumijete, ne znam šta se desilo. Šta ste ih vi pitali? Jer evo ja, na primjer, prvo šta bih pitao sad je kako je došlo do pada, da li su one videle uopšte? Nisu da spavale su. Spavale su. A šta kažu iz Beograda, ko je zvao se? Jel su vas kontaktirali kolege njeni iz Beograda, šta kažu? Ma, plaći da se. Dobro, što se kaže, eto, hvala za ovoliko koliko ste nam izašli u susret, što se kaže, držite se, eto, to je od naše ekipe još jednom saučešće i to je to, hvala vam.